Dobro večer, braćo i sestre, dame i gospodo, drugovi i drugarice, ima i drugova i drugarica. Hvala vam što ste došli u ovom broju. Ja bih zamolio prvo oca da se pomolimo Bogu, pa onda da krenemo da malo pričamo. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sine Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Visokoprečasni i prečasni oci, uvaženi predsedniče crkvene opštine, draga braćo i drage sestre, pomaže Bog. Posebna mi je čast što mogu u ime organizatora crkvene opštine Vrbas da vas pozdravim i poželim vam prijatno veče. Večera smo se sabrali sa blagoslovom njegovog preosveštenstva episkopa Bačkog gospodina doktora Irineja, koji je domaćin u svakoj prilici i molitveno nas zastupa pred Gospodom. Naš večerašnji gost je srpski glumac, reditelj, scenarista i muzičar. Rođen je 16. septembra 1966. godine u Banjoj Luci. Posle završene srednje likovne škole upisao je Fakultet dramskih umetnosti u Beogradu, odsek pozorišne režije. Dobitnik je nagrada za najbolju režiju na 7. međunarodnom festivalu komedije Mostarska liska za režiju predstave Narodni poslanik, najbolju režiju na 54. Sterijinom pozorju, plaketu udruženja Građana grad za razvoj pozorišne scene u Republici Srpskoj i režiju predstave Narodni poslanik. Želim ovom prilikom da mu se zahvalimo što je pored svojih mnogobrojnih obaveza i angažmana našao vremena da sa nama podeli svoje duhovne iskustva. Večeras je sa nama dragi gost, gospodin Nikola Pejaković. Izvolite. Hvala vam. Moram da priznam da nisam očekivao punu salu i nisam očekivao da ljudi stoje, i tako da praštajte, bit će tu i treme i nespretnosti i raznih drugih stvari, ali oprostit ćete mi. Nisam dugo pričao ovako na ovaj način da ljudi kažu da je to neka vrsta predavanja, ja bi to nazvao da je to neka vrsta javnog ispovjedanja. Ja jedino mogu to da uradim, kao što je Hristos rekao, ispovjedajte se jedni drugima. Ja mogu jedino to da uradim i da kažem i da učinim i za vas i za sebe, da se javno ispovjedim pred vama i da olakšam i sebi dušu, a vama možda nešto od toga pomogne, možda bude duše korisno. To je jedini način. Vi znate da ima puno sad i po YouTube-u, ima puno literature, hvala Bogu, to se prije 30 godina ili kad počelo štampati. Nešto što je bilo dostupno samo monasima, po manastirima, ili je bilo dostupno sveštenicima, ili je bilo na nekim jezicima drugim, postalo je dostupno i nama, mirjanima, nama, običnim ljudima. Bogu hvala. Možemo da čitamo. Tako da ja nemam potrebe da vam govorim ono što i sami možete da pročitate ili čujete. Mogu samo da vam kažem neko moje iskustvo, neki moj mali putić do crkve. Mi smo nazvali ovo predavanje Moj život u crkvi, je li tako? To je malo onako, možda, pretenciozno, jer Moj život u crkvi, to je tek
za plakanje. Ali plakat ćemo malo kasnije, ne moramo odmah da krenemo. Naravno, borba je svakodnevna, i, ali reću vam neke stvari iskreno, potpuno iskreno, kako je to sve krenulo i kako se, kako je došlo do toga. Da se vratim Hristu, da se vratim našoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ja se ovde moram obraćati prvenstveno Srbima. Naravno, svi ljudi koji su ovde došli i koji su drugih vjera i drugih narodi, naravno da su dobrodošli, naravno, ali ja zbog nekog poštenja i prema vama i prema sebi moram da kažem da se, da mi je ovde target, da mi je ovde cilj srpski narod i Srbi. Dolazeći u Vrbas i dobijući neke prve informacije o Vrbasu, shvatio sam da smo i Vrbas i ja negdje slični. Jer sam i ja bio Titov pionir i ja sam bio hodao ulicama maršala Tita i ja sam nosio crvenu maramu i ja sam učio o ovim ofanzivama i ja sam bio prepadan narodnim herojima i onim trostrukim narodnim herojom. I ja sam bio u zabludi, kao i ovaj gradić ili grad. Oprostit ćete mi što ovo govorim, ali nekako ta paralela mi je bila prva u glavi i to ću vam kasnije malo možda detaljnije o tom govoriti, ali zaista moj džed Teodor je bio knez u selu. Drugi džed je bio, oba su Srbi, nije bio knez u selu, ali oba su bili u četnicima. Moja baba Sofija Soka, ona je Ličanka. Druga baba je iz okoline Jajca, iz sela koje se zove Podmilači. Znači, to su dve srpske porodice. Sa dna kace, što se kaže. Krajiške porodice. A pa Jaković su Crnogorci. Rijeklo. Tako da se odmah znao da sam i Crnogorac, da ne bude nekih problema. Da mi ne kaže da sam iz Bosne, nego znam ja odakle sam. Što kaže Josip Pejaković, upoznao sam Josipa, on kaže, ja ne znam šta jesam, a znam šta nisam. On zna da je Crnogorac. Hoću da kažem da je u tom svijetu u kom sam ja odrastao, ja sam svoju babu i svoje tetke i svoje strine i svoju rodbinu pokušavao još ko mali da uvjerim da je ono što ja učim u školi tačno i da je to što oni meni govore, reci Bože pomozi, ja sam govorio nemojte mi govoriti pomaže Bog, nego mi recite dobar dan ili zdravo i tako da. Ja sećam se babe da mi govorila čuti mali, reci Bože pomozi. U smislu čuti, reci samom sebi, Bože pomozi što ovo govorim. Hoću da kažem, bilo je upozorenja, još kao. Međutim, niko nije reagovao, ni moji roditelji, niko nije reagovao na to. To je bilo jedno vrijeme. Bilo ne povratilo se. U kojem je Hrist bio i zabranjen i napadan i recimo naši oci ovde koji sjede bili bi 45. 6. 7. 8. jahani, brijali bi im brade i tako dalje.
nekako kad se desio taj rat u Bosni, mnogi su tek tad shvatili da su Srbi. I ja sam prvi nekako dobio tu informaciju da sam Srbin. Ali to nije bio moj put ka crkvi, to je bila samo jedna informacija ko sam. I u ovoj rečenici se krije apsurd čitav, da čovjek koji ima 20 godina prvi put sazna da je Srbin, odnosno prvi put mu se to kaže. Zašto mu to niko nije rekao prije toga, zašto on nije odrastao u tom, što kažu Hrvati, ozračio, zašto nije se naslanjao na srpsku kulturu, zašto nije učio neke druge stvari, zašto nije učio Prvom svjetskom ratu, zašto nije učio Balkanskim ratovima, zašto nije učio istoriju. Ja to ne znam, ali znam, i ovo vam kažem, evo ako u lice i vi mene gledate, gledamo se oči u oči, osjećam se da sam prevaren i od strane roditelja i od strane države, odnosno školstva, odnosno škole, odnosno ljudi koji su bili zaduženi za mene i za moju dušu na kraju krajeva. Ne samo za mene kao đaka, nego jednostavno... A reću vam jedan najobičniji primjer, vi koji ste odrastali u Jugoslaviji, kako se zove, nažalost, još uvijek ovaj bioskop ovde. A o tome ćemo kasnije, mada me vuče ta tema. Mi smo učili, recimo, da je za Josipom Brozom bila raspisana potjednica od 1.000.000 rajsmaraka su davale Švabe za Broza. I ja se sjećam te slike iz čitanke, te istorijske, iz udžbenika istorije. To je bila jedna žuti papir na kome je bila onako kao, ako se sjećate od Che Guevare, one njegovi portreti onako... crno-bijeli, onako kao otisak. Tako je bila i njegova glava i pisalo je, ne znam, 1.000.000 rajsmaraka ili već kako. Šta je već pisalo i to je bila informacija. Znači, mi smo imali tu, oni su nas učili tome, da je za njegovu glavu su Švabe davale 1.000.000 rajsmaraka. Dvadeset ili trideset ili koliko godina kasnije ja saznajem da su mene moji rođeni učitelji lagali, rođeni nastavnici, a da pritom ni moj otac nije reagovao, ni moja majka, niko nije reagovao, ni ujaci, ni stričevi, niko nije rekao da je na tom papiru da su bile dve glave, jedna Draže Mihajlovića i jedna Josipa Broza. Zašto su oni krili da je bila Dražina? To je valjda svima jasno. Ali mene ne interesuje njihovi razlozi, ni ideološki, ni bilo koji drugi. Ja znam samo da sam ja prevaren, da sam ja zaveden, da sam ja iskorišten. Takvih primjera je bilo bezbroj. Da ne govorim sad... To nije bila samo, nije bio specijalitet komunista da friziraju istoriju. Mi iz ovih naših ratova koji se desili možemo da vidimo kako se u stvari ti ratovi vode i kako se sad piše istorija i kakvu istoriju uče, kako se istorija uči i možemo da zaključimo u stvari da je istorija, celokupna istorija, skup laži, polulaži, poluistina, vrlo sumnjivih informacija. Tako da pomalo je komično kad neko recimo studira istoriju ili predaje istoriju. Ne znam koju istoriju predaje i kome on to predaje. U svo uvažavanje, naravno svako mora da jede svoj hljeb kao i ja svoj, tako i taj profesor istorije. Ali kažem, taj fenomen laganja čitavih naroda, to friziranje istorije, friziranje podataka je zastrašujući plan tih političkih elita. To je strašno. To na kraju krajeva je uzrokovalo ovaj rat krvavi u Bosni.
uglavnom u Bosni, jel? Elem, govorim vam ovo samo kao jedan mali uvod, da je odatle sam došao. Došao sam takav, došao sam kao mali komunista sam došao u Beograd. Došao sam kao staljinista, kakav komunista. Došao sam, potpuno levo sam bio. Potpuno sam, jer su komunisti ideje hrišćanstva i pravoslavlja kidnapovali te neke ideje i pretvorili ih u svoje ideje, kao što recimo ideja bratstva i jedinstva, koja nije ništa drugo nego hrišćanska ideja bratstva, da je svaki čovjek tvoj brat, da je on ima Boži lik, da je on tvoje ogledalo i tvoja odgovornost. Kao i samokritika. Na partijskim sastancima je bila ta čuvena samokritika. To je naravno njihova izvitoperena verzija ispovjedanja. I kao takav, znači pogrešno nasađen čovjek, pogrešno nasađen mladić, ja dolazim u sudar sa svijetom. I tu ne uspijevam da se snađem i ginem. Polako ginem u Beogradu, gradu koji je divan, koji je divan za studiranje, koji je... Moj otac je, samo još ovo da vam kažem, taj krajiški kraj, tamo Banja Luka i okolina, i tu se slavile slave. Međutim, na tim slavama se i psovo Bog i sveštenik nije imao pristupa. Tu se uglavnom pilo. I taj svetac je bio, naravno, povod da se skupimo, ali da se iznapijamo. I naravno, na rijetkim slavama se čitala slava i spala svijeća i sveštenik bio. Kod moje babe rođene sveštenik nije smio da uđe u kuću. Hoću da kažem da je za nas vjera bila tradicija, folklor. Neka vrsta nekog davno zaboravljenog običaja. Jadan Ćopić, o kome treba da pišem seriju, evo, da vam odam jednu malu tajnu, kada je shvatio da je čitav život pročevdu, na kraju ga je đavo stigao i skočio s mosta. Da mi ne bi skočili s mosta, svi zajedno, mi se moramo držati Hrista. To sam kasnije shvatio. Hoću da kažem da kao takav omladinac, staljinista i tako dalje, došao sam u Beograd i naravno imao sam sve one divne, sa sobom sam nosio sve one divne darove koje mi je Gospod dao, talente. I krenuo sam tim darovima da se razmećem, da udaram oko sebe. Koristio sam to kao neku batinu. Govorio sam ljudima u lice šta mislim o njima i o njihovom daru, izazivao sam ih. Uz to moram da kažem, pošto je ovo javno se ispovjedam, ja ću vam naravno sve reći iskreno. Suština jeste u tome da se otvori potpuno. Alkohol je bio porodični sport, svi su pili. Ja ne znam nikog ko nije pio u mojoj bližoj da. Pio se kad neko umre, kad se rodi, kad se tuguje, kad se raduje, rakija. Hoćeš nešto popiti, kad uđeš kod bilo koga u kuću, hoćeš popiti šta hoću i tako da. Tako da svi su bili omamljeni. Moj otac naravno je pio i naravno i ja sam pio. Već negdje tamo 6. i 7. osnovne sam krenuo da pijem. I u 7. su me izbacili iz osnovne škole. Na pola 7. razreda. Kasnije su me iz gimnazije umalo izbacili. To ima i nema veze s alkoholom. Ali govorim, alkohol je početak tog, da kažem, tog nekog puta
ka samouništenju. Kad sam došao u divni Beograd, kažem, došao sam kao dijete čovjeka, moj otac je, kažem, kao folklorni Srbin, kao čovjek koji ne živi pravoslavno, on je navio za Crvenu zvezdu, čito je Nin i politiku, to su bili srpska obeležja u tamo. Znači, to, onda ako to radiš, onda si Srbin. I to je on ostao da dan danas čita, jeste počeo, hvala Bogu, ići u crkvu sad, posljednjih godina. Približilo se, znate kako to se mora. Došao je taj trenutak. Uglavnom, znači, došao sam u Beograd kao prestoni grad Srba. Tako sam došao. Samo što ja nisam znao da je to prestoni grad Srba. Ja sam mislio, to je glavni grad. Glavni grad. Čega glavni? Pa kao glavni grad. Te Jugoslavije, pa kao ovog bioskopa. Sad. Jeste Jugoslavija bila jedan bioskop u stvari. Samo što su komunisti puštali filmove. I pravili, naravno, filmove. I zavodili nas. I u trenutku, i onda ide intervencija s više. U tom trenutku kada sam ja pobudalio s tim svojim darovima, kada sam ih koristio kako ne treba i kada sam već s alkoholom došao do nekog maksimuma, kad sam već dobio batine po kafanama, kad sam vrijeđao ljude, kad sam već u tom jarku bio, došlo je njegovo veličanstvo, da, pod navodnicima, heroin. Kao jedan, i nad zlom ima veće zlo, kako da kažem. E sad, ima tu jedan mali detalj, a to je kada čovjeka uče da bude kao umetnik, odnosno kad ide tim putem. Ja sam išao u srednju likovnu školu, pa sam nastavio da budem student Fakulteta dramskih umetnosti, pa sam svirao, bio sam stalno nekako blizu umetnosti, pa sam u stvari zamenio svoj, umetnost je kod mene postala zamena za duhovni život. Ona je bila centar sveta, a moji bogovi su bili slikari, muzičari, to su bili moji bogovi. I ja sam pokušao svoje bogove da imitiram, kao što i nas sad uče da, odnosno nam govore da je, da treba da se ugledamo na Hrista. Tako i tad su me učili da se ugledam na te umetnike, da pijem, da se drogiram, da duvam, da se bodem u venu, da uživam u raznim seksualnim perverzijama. To je umetnost, ako me razumete. Nekog pesnika dobrog, kao što je Baudelaire, ili kao što je, ne znam, dobijete recimo informaciju da je on to pisao tako što je pušio hašiš, pa je, i naravno vi probate da isto tako to, da to, naravno, pošto niste pesnik i pošto niste Baudelaire, ostaje vam samo hašiš kao izlaz. Ali hoću da kažem da sam se survao sam se, i taj heroin, moram da vam priznam, je lego ko budal šamar. Meni je to bilo vrlo prijatno i pitao sam se što ovo ranije meni niko nije dao, jer je to rješenje za sve moje probleme. Niti me šta boli, niti imam kakve mentalne probleme, drugo, izbijam amurluk. Daje neke prednosti. A pogotovo odvaja me od onih pitanja koje sam non stop postavio. A to je, šta mi radimo na ovoj zemlji? Kakve veze ovo ima? Kakva je ovo avantura? Šta mi ljudi radimo? Jer se sve podrazumevalo. I da voda ide iz česme, i da pada kiša, i da sunce. Sve se podrazumevalo. A kad nekog pitaš, onda ti kažu, to je veliki prasak. Kada pitaš kakav prasak, ko je prasno, na koga, šta se desilo, kako je to neživo postalo živo, onda krenu da lažu,
Onda krenu da izmišljaju. Onda krenu da pričaju priče koje sam već slušao. O poternicama, o narodnim herojima, o tome kako je izbegao desant, nemački desant, kako ga je Drvar spasio i tako da. By the way, zato su te, ti prostori sad u federaciji. Ti su prostori sad u federaciji. Zaslužen. NM nema odgovora na ta pitanja. Znači, na ta pitanja niko nije imao odgovora. Šta je svrha života? To je osnovno pitanje. Kao ova, recimo, korona. Svi pričaju korona, zaprašuju nas. Kako se leči? Da li ćemo se vakcinisati? Nećemo se vakcinisati? Ali niko ne postavlja pitanje. Pa ko nam je ovo napravio? Daj da vidimo ko je taj što je napravio, pa da ga zatvorimo. Da ga osudimo. Da mu opalimo dva šamara. Da vidimo šta ćemo s tim idiotima. Ko je to smislio? Niko o tome ne govori. Svi govore kako da se lečimo, kako ovo, kako da koju vakcinu da primimo. A osnovna stvar je ko nas to, ko nam to radi u glavi? Odgovor je jednostavan. Satana. Problem je u tome što se Satana ne pojavljuje u našim školama, nego mi učimo o Gustav Krklec, Vladimir Nazor, Bakarić. Tako. Ti kvaliteti. Ne učimo ono što treba da učimo. Ne učimo kako da preživimo ovaj život, kako da se odbranimo od Satane, kako da se odbranimo od pomisli, kako da se odbranimo od samih sebe, kako da se odbranimo od strasti, kako da se ja odbranim od greha. Šta je zapadni svet smislio? On nije smislio kako da se mi odbranimo od greha, nego kako da greh postane legalan. Da nemamo problem s grehom, nego da greh postane moda, da greh postane in, da greh postane potreba i da greh postane ravnopravan. Znači da mrak postane ravnopravan sa svetlom, da laž postane ravnopravna sa istinom. Hoće da nas ubede da je ljubav sa ženom isto kao ljubav sa životinjom. Ne znam da li ste gledali to, moram to, mala digresija. Bila je, u Nemačkoj je bila, da li u Berlinu, bio je protest ovih zoofiličara, ili kako se li zovu. To su ljudi koji vode ljubav sa životinjama i koji žele da se to jednostavno, da se i oni stave na mapu, da imaju brakove sa životinjama, da ostavljaju životinjama kuće, stanove, pardon. Razumete o čemu govorim? Da li razumete da dokle to ide? I šta je prava agenda to? I to je agenda Satanina, to nije agenda par nekih histeričnih ljudi ili žena u Evropskom parlamentu. To je agenda Satanina. I naravno, spušta se prag 12 godina moguće voditi ljubav sa devojčicom koja ima 12 godina. To ne podleže zakonu. Dotle to ide. I naravno, poslije tih zoofiličara idu ovi što vode ljubav sa zemljom. Znači, skopaju rupu, stave ga, da izvinete, u rupu, i oni žele svoja prava. Oni žele nas da ubede da je to isto kao sveta tajna braka. Ja o svetoj tajni braka neću da govorim i neću da govorim o svetim tajnama i ne mogu da govorim jer imam svoj problem sa svetim tajnama i imam svoj problem sa svojim iskušenjima i sa svojim problemima. Rekao bih vam, opet kažem,
iskreno o čemu se radi, ali ne mogu jer bi povredio druge neke ljude i osobe, ali u svakom slučaju ja sam pod epitimijom. Ja sam napravio problem sebi i napravio sam prekršaj. Zašto to pominjem? Pominjem samo da shvatite da je moj impuls bio da odmah trčim svešteniku i da mu se ispovedim, jer nisam želeo da se posvađam s Bogom. To mi je bilo najvažnije, samo da se sa Bogom ne posvađam. A da li ću se ja posvađati sa ovim milionim, da li će taj greh da me, da li ću zbog tog greha dobijem epitimiju ili će on na neki način da me košta, nek me košta. Važno je da se ja ispovjedim. Važno je da ja kažem. Važno je da se to čuje. Kao što je i ovo sad važno da vam kažem. I o heroinu, i o alkoholu, i o mnogim drugim gadostima koje se ne leče ničim drugim nego Hristom, crkvom, pokajanjem. Jer čovjek od nas, odnosno Bog od nas, ne traži ništa drugo u ovom životu nego smirenje i pokajanje. Ali ništa drugo ne traži. A mi ni to ne možemo da mu damo. Ali dobro, sad da ja ne popujem, ima ovde sveštenika, pa oni to, da im ne uzimam posao. Ja sam, malo ću da gledam ovaj telefon zbog nekih teza koje sam zapisao, se ne širim puno. Kada je život moj bio u opasnosti, kada su moji roditelji videli da ja umirem u tom Beogradu, krenula je potraga za lečenjem. Prvo lečenje sam imao tako što su me posle filma Lepa sela, Lepo gore, moje kolege glumci, Kojo, Nikola, Bilogrlić, Manda i ovi neki drugi, spakovali u bolnicu. I ja sam tu proveo 12 dana i prvi put sam se skinuo s heroina. Osjećao sam se kao da mi je neko skinuo glavu i navrnuo drugu. Bukvalno tako. Potpuno očišćen. 12 kila sam izgubio za ti 10-12 dana. Ali sam se vrlo brzo vratio heroinu poslije možda 2-3 mjeseca. Pokušavao sam jedno 15 puta ili 10 da se skine. Možda i 20. Bio sam u raznim bolnicama. Od Beograda do Ciriha. Na mom slučaju su se razni ljudi, razne osobe i razne bolnice isprobavale su razne sisteme. Bio sam pomalo i neki pokusni kunić, ko neki miš. I nije ni važno, ja sam htio da budem čist. Ali u mojoj glavi nije bilo prostora za čistoću. Moja glava je bila i dalje glava bez Hrista, glava bez vere, glava bez Boga. A taka glava ne može da se izleči. Taka glava nije glava. I onda se desilo da moja majka mene zamoli da odem kod neke žene na bulevaru, je stanovala u Beogradu, na bulevaru Kralja Aleksandra, tadašnji bulevar Revolucije. Oni su promijenili ime ulice. Samo vam kažem, ako dajte toku informaciju, da ima i taj običaj da se menjaju imena ulice, nije to ništa, ne, to ne boli. No, ako vam kažem, ništa smo. I odem ja kod te žene, ona se bavila akupunkturom i bavila se i nekim drugim stvarima, jer zaista nisam znao šta, sam htio da ispunim svojoj majci obećanje i želju, ja sam otišao. Pre nego što sam otišao kod te žene, otišao sam kod svog dilera, on je smoto joint sa heroinom, to jedan četvrti vid uzimanja heroina, ima igla, ima šmrkanje, ima duvanje na foliju, odnosno pušenje na foliju i ima na joint malo se posoli, to i nije važno sad da ne dajem recept. I ja dunem kod tog čovjeka, izvrnem se iz cipela i krenem put te doktorice. I dođem ja kod nje i ona mene stavi pred sebe i kaže, vi ste Nikola, da pušite li? Rekao, ne puši. A
ona, pošto smo mi na metar, ona žena, pošto je ordinacija, onako sve čisto, mirisno i tako dalje, ona osjeća iz mojih usta smrad duvana, nikotina. I ona kaže meni, Nikola, iskreno mi odgovorite, nema da me lažete, da pušite. Rekao, ne pušim. I ja njoj isto iskreno kaže, pošto ja stvarno ne pušim. Ja duvam, ali ne pušim. Ali ne pita me da li duvate, nego me pita pušim. Ne pušim. Opet ona mene, ne bi me dozvala pamet, ja opet njoj ponovim, kažu na, izađite, ustanite, izađite iz moje ordinacije. I kaže mi ključnu rečenicu. Izađite iz moje ordinacije, vama samo Bog može pomoći. Ja ne mogu. Evo ovako mi je. Izađite, vama samo Bog može da pomogne. Ja ne mogu. Nije ništa drugo rekao. Samo to. I ja sam se pokupio kontakt ko je ova budala. Što sad Bog. Naravno, ja u tom trenutku težak ateista, težak narkoman, težak po svim oblicima, težak glupan, nisam nešto pametniji, priznajem. Ali tad sam bio u zabludi i na pogrešnom putu. I ja odem, naravno, i kažem svojoj majci koja je tad bila u Beogradu, došla da me vidi, ja joj kažem, ona tvoja, ona je normalna žena, pusti me, nemoj više da me šalješ kod tih idiota, mislim tako. Šta je ta žena uradila? Ona je meni, kad sam izlazio, napisala na jednom papiriću naslove tri knjige. Doktor Laza Milin, apologetska čitanka, razgovori s profesorima i treća, ne mogu da setim koja je bila. Ja sam taj papirić odnio svoje majice, rekao, drži, ovo mi je napisala, ovo ti je recept koji odiš u apoteku pa digneš, a to mi je, ona, kao ja šalim s njom nešto. I ona ode jadna i kupi te knjige. Poslije vam reći nešto o moje majice, ona sad ima demenciju. I meni je Bog dao šansu da se iskupim, da se brinem o mojoj majci, dao mi je šansu da budem čovjek, da budem sin, da joj vratim to. Znači, to nije obaveza, to je šansa da čovjek bude čovjek, da budeš sin, da dokažeš tu ljubav. Ali, uglavnom, ona kupi to i te knjige stajale tako vamo, tamo ja sam to bacio, šutirao i vi ko njoj, skloni mi ovo od mene, ove popovske knjige, pa nemoj me, pusti me kraj, da vidim očima, bre. I jedan dan, vrlo zanimljivo, u tom trenutku čitam biografiju Malcolma X-a, to je u stvari autobiografija, odnosno on je govori u pero jednom novinaru, pa se može reći da je i biografija i autobiografija. Ja to čitam. I čitam kako je Malcolm X prešao na islam u zatvoru. I čitam kako kleči i moli se Bogu i pita sam sebe, šta ja ovo radim? Mislim, moli se Allah. Šta ja ovo radim? U tom trenutku, dok ja čitam tu knjigu, čitam je kao svaku drugu knjigu, ništa ja nemam nikakav, ništa tu, ne vidim ništa. Nikakav znak, nikakav... U tom trenutku ja uzimam apologetsku čitanku i krenem da čitam. I imam istu rečenicu koju sam imao kad sam uzeo heroin, samo sad imam, sad sam na pravom putu. Kažem sam sebi i drugima, što meni ovo niko nije dao ranije. Pa ovdje je sve tačno. Pa ovo je sve tačno. Ovdje sve piše kako treba. Kao kad vam neko kaže da ste u pogrešnoj ulici. I vi spite, pa što vam neko nije rekao da ne skrenem vamo? Što sam skreto vamo? Tako sam i ja reagovao. Zašto ovo neko meni od tih profesora, stričeva, ujaka, tih ko biva pametnih ljudi, tih glava, zašto neko mi nije dao ove knjige? Zašto ste mi davali koliko ima uglja u Banovićima, u nekom francuskom rudniku. Šta me briga za to? Razumete? Zašto me neko zatrpavao nepotrebnim informacijama? Zašto me zatrpavao? Da bi mi otupio
oštricu, da bi me uspavao, da bi me zatuko intelektualno, da bi me rašarafio, da ne bi slučajno, a oni su izmislili onu krilaticu, vera je intimna stvar, lična stvar. O tome treba da čutimo. O čemu treba pričati? O komesarima, o bitkama, o lažima, o čemu treba, a kao veri, ne. To je lična stvar. Nemoj molim te, to je lična stvar. To mora da mulimo o tome. Da se ime Hristovo ne pominje. E, ima da se pominje. Znači, ja ću ga pominjati dok sam živ. Ja te intervjue koje dajem i zašto već sam dosadio i Bogu i narodu, ali sam to namjerno radim. U svojim serijama, u mojim serijama će, dok sam živ, biti lik sveštenika. Zato što je narod 60 godina gledao Bulajićeve sprdačine sa vjerom i gdje sveštenici imaju neke brade natakarene sa nekim kapama, onda još se i ne obavijeste kakvi su krstovi, kako to izgleda, nego napravi neka mučenica, kostimografkinja. I to je sve propaganda. Da je to ozbiljna umjetnost, ja bih rekao, ajde u red, nego to je sve gola propaganda. To je sve gola propaganda, ja vam to potpisujem. Sve je jedan film koji je nastao 45. je gola propaganda. Pa ako hoćete, gledajte. Ja neću. Naravno, jadni ti umjetnici se dovijali. Pa ajde da snimimo Kofio, oni su heroji. Ajde nešto da radimo. Što da radimo? Ne možemo sad da ne radimo. Nekako da se... Pa onda daju malo i taj crni talas da se po četnicima nešto ko biva i naši fore i forice. Dobro. Uglavnom, ja tad reagujem vrlo iskreno i kažem zašto meni ovo neko nije dao ranije, zašto ja ovo nisam ranije dobio, zašto ja ovo ranije nisam uzeo u ruke. I tad kreće taj moj put ka crkvi Hristovoj. Uši sam se počeli crventi, jel se vidi to? Palio sam se. To je kad pomenim komuniste, odmah se upalim. Došao je trenutak da otvorim vodima, da ugasim ovaj bes. A to, o tom ću vam govoriti posebno. Odnosno, možda i jeste trenutak. Ta stvar kad napadate komuniste ili napadate homoseksualce ili napadate ove ili one. Ako ste vi hrišćani, ako ste pravoslavac, nemate nikakva prava da to radite. Vi ste posljednji na zemaljskoj kugli koji to treba da uradite. Vi trebate da volite te ljude. Da volite, da ne volite taj greh u njima, da ne volite taj stav ili da ne volite to što rade. Ali njih morate da volite. Njima morate da otvorite svoje srce. I to jeste ogromna odgovornost hrišćanima. On je jednostavno... I kad vidite brata da posrće, da pada, vi ga pokrite čutanjem. Nemojte taj njegov greh da rastrubljujete na sve strane. Ja govorim sada o jednoj pojavi koja nisu to komunisti naši, ovi jadnici na Golom otoku što su bili, ili ovi jadni penzioneri koji ne daju da se mijenjaju imena ulica i tako dalje. Ne govorim ja o tome. Ja govorim o zlu koje je krenulo davno, kao smišljena akcija da se pokori Rusija, da se pokori jedan pravoslavni narod, da se uništi pravoslavlje, da se uništi snaga jednog naroda. Znači, postojala jedna akcija, jedna satanistička akcija koja je, evo vidimo vrhunac sad, ovo naše vrijeme je vrlo interesantno jer vidimo kako zlo diže glavu. Mi sad vidimo sve, mi vidimo te korone, sve laž je postala tako kako da kažem, svakodnevna, da više nema potrebe da se bilo šta objašnjava. Oni mogu da lažu i da nam se smeju i nema potrebe da nam bilo šta objašnjava. Zaista, došlo je dotle da više nema nikakvih pravila. Sve je ogoljeno. Agresija je ogoljena, laž je ogoljena. To vidimo na svakom mjestu. Odjednom, jedna zemlja koja se zove Amerika, koja je tamo pobila jadne Iračane, pobila ove vamo, pobila one tamo, pobila Indijance, pobila nema koga nije pobila. Sad oni drvlje kamenje na Rusiju ili na nekog, ili na Srbiju. Ma
Pa kako? Pa kako? Šta sad? Kako sad? Šta mi sad treba da kažem? Kako mi njima da odgovorimo? Pritom ne možemo da im odgovorimo jer oni imaju 1000 jezika. Kao i svako zlo. I tako ja uđem u tu nedelju pravoslavnu, medeni mesec pravoslavlja, kao što mi je rekao jedan moj poznanik kad sam ispričao tu svoju oduševljenost pravoslavljem, oduševljenost tim, to je bi za mene bilo otkriće. I htio sam ja naravno da se monašim odmah, naravno odmah monah, odmah svetac, nema tu da ja sad nešto, ne, ja sam tu došao da bude svetac, a vi sad kako hoćete. Zanimljivo je bilo da moj otac, kada je čuo da sam otišao, da sam počeo idem u crkvu i kad sam otišao dole kod vladike Grigorija, kod kog sam bio 4 godine, nema veze, znate kako su kod nas, svi imaju neke ljubimce, neko je voli Grigorija, neko voli Irineja Bačkog, neko voli Fotija, neko, znate kako kod nas. Kod nas ljudi nisu zadovoljni, pa kritikuju naših patrijarha, pa... Oni bi bili zadovoljni da im je patrijarh Sveti Nikola, to bi bilo idealno. Ako i kako može da bude Sveti Nikola ili tako neki svetac, koliko smo mi kao narod zaslužili. Šta smo mi zaslužili, to je u tom nebi. Bar u ovom bioskopu Jugoslavije, nego potrebno da pričamo šta smo zaslužili. Sad sam se malo zbunio. Da, medeni mesec pravoslavlja. Da, moj otac je bio, kad sam ja došao do 5 grama dnevno heroina, u nekim fazama je to bilo zaista ozbiljno, 5 grama je ozbiljna količina, to je već kraj priče. Naravno, zavisi od financija, da li se to može izdržati, ali što se tiče količine, i to je, očigledno, heroin bio vrlo loše kvalitete, čim je ta količina bila u igri. Ali on se više zabrinuo za moje zdravlje kad sam počeo idem u crkvu, nego kad sam bio na heroinu. On je mojoj majci rekao, šta se ovo dešava s njima? On bio baš lep narkoman. Normalan mladić. Obećavao je. Pravi komunista. Znate vi sve te priče, i ako ne znate, mogu ja da vam kažem, ta deca s Dedinja, tih komunističkih glavešina su uglavnom bili na dopu, na heroinu, na... I uglavnom su i umirali od tih. To je tako, znate i sami. Kako žanjete, tako ćete, kako sijete, tako ćete da žanjete. Ne naslađujem se daleko. Ja sam neke od tih ljudi znao, prosto je ta sudbina takva kakva jeste. Hoću da kažem da se on zaista brinuo i jednom kad sam otišao u Trebinje i kad mi je on govorio, vidio me par puta kako ljubim ruku svešteniku, jednom mladom svešteniku u Banja Luci, on mi je rekao, nemoj, volam da ljubiš ruku, tamo, Andripco, nemoj to, mislim, kako, on je bila stariji si od njega, nemoj, pa kako, a to se desilo na ulici, nemoj to, to je njega pogodilo, strašno, što sam si ja napravio metaniju, i poljubio, tražio blagoslovi. I kad je čuo da imam ideje da se monašim, kad sam to otišao u Trebinje i kad sam jedno vrijeme spavao u Tvrdošu i zaista razmišljao, razne su mi ideje padale na pamet, i onda jedno večer sam pričao sa vladikom tako i on mi je rekao, nemoj ti da se monašiš, nisi za monaha, budimo realni, nego ti da se ženiš, tako, deca, žena i to, to je tvoj
pusti ti. I ja nazovem oca tog trenutka kad mi to vladika rekao, a on je, moj otac je do tog trenutka govorio drvlje i kamenje na vladiku. Šta si došao dole? Ajde vraćaj se iz tog Trebinja. Šta će ti taj fićfirić? Šta se on tu? Vidi ga ga i tako. Otac mi je šta da radim? Ja kajem čuti, bo, ajde se pusti kraj. Šta. No. Uglavnom, vraćaj se kući, da beži iz tog Trebinja, beži od njega. I ja ga nazovem i kažem, e, Jesse, šta radiš? Evo, gledam dnevnik, naravno, 7:30, to je, nema to. Ja mu kažem, nemoj da se briješ toliko. 50 godina se briješ, drljaš, šta, obraze, oni, pa nisi više u partiji, nema više partije, nema više ustajanja. Niko te više, daj, pusti malo bradu, pusti malo, ne moraš ono, pustiš do pola, do grudi, nego onako malo se. A ja znam, ne moraš svaki Božji jutro se drljaš. Oni, pusti ti mene, dobro. I ja njega nazovem i kažem, evo, tu sam s vladikom, on čuti. Nešto. I kada pričamo tako o manastiru, on čuti. E, koji kaže vladika da nisam ja za manastir, da treba se ženim. I stari u tom trenutku kaže, slušaj vladiku. On je pametan čovjek, vidiš kako je to, svaka čast, pozdravi ga molim te od mene, tu kraj tebe, jeste, pozdravi ga molim, dobro. Uglavnom, Bogu hvala, ja se ne za monaših, mislim Bogu hvala zbog monaštva kao, šta ću im ja, ovakav, samo bi se vratio da je moj život u crkvi. Moj život u crkvi je ovako počeo. Znači, tim. Mada, taj moj hobi, heroin, je vrlo jedan onako hobi, kad kažem hobi, to je celodnevni, to je cijeli dan ti zaokupi taj hobi. Znači, nemaš ti vremena ni za što drugo. Moraš da nađeš pare, pa da nađeš dilera, pa taj diler ima li drogu ili nema, pa onda nekad se ti imaš pare, on nema drogu, onda ti nemaš pare, on ima drogu i tako. Uglavnom je to je jedan ozbiljan posao koji traži jedno ozbiljno bavljenje tim. Pogotovo ako si navučen, odnosno ako si zavistan, ti jednostavno ne možeš bez te supstance i moraš stalno, inače si bolestan, inače si mrtav čovjek. Hoću da kažem da sam ja, kad sam počeo da čitam knjige o pravoslavlju, ja sam i dalje konzumirao tu drogu i onda sam tako pravio te neke potpuno nespojive stvari. Uzmem, stručno da kažem, roknem se i onda čitam. Onda čitam, pada mi glavom nad knjigom, mislim. Pomalo, to je zaista izgledao, ali ja sam se nekako, prao sam to malo duše što mi je ostalo, prao sam stalno, mislio sam, ajde, ovo moram jer ne mogu da stanem, a ovo bar malo dušu da isperem, bar nečim da se napajam. I sjećam se, kupovao sam knjige ko lud, nosio sam kući, nisam čitao, samo sam onako donosio te knjige, Dobrotoljublje, onih koliko ima knjiga, 100 knjiga. Ja sam to kupovao, nosio, ništa ja to nisam čitao. Ili čitam malo, pa... Ali mi je jedna žena u knjižari, kad sam se joj se požalio kako kupujem, a ne čitam, ona je mudro rekla, jedna iz te, to je ona knjižara preko puta, Patrijaršije, ona ona je rekla, doće vreme kada nećeš moći da kupuješ, a imat ćeš vremena da čitaš. I ja sam se... Zahvalio sam Josi na tim pametnim rečima. Kada sam krenuo u crkvu, imao sam sve one probleme koje ste vjerojatno i vi imali, a to je šta ću ja ovdje? Ja uopšte ne pripadam ovdje. Vidim neke babe vamo, ja stojim, bole me leđa, bole me noge, ništa se ne dešava u meni. Oko mene ljudi s kojima ja nemam ništa. Nemam nikakve dodirne tačke.
I to tako traje, ja tu dolazim, ja tu želim, ali ništa. I onda, recimo, dolazi jedna stvar, opet jedna mali meandri, jedan mali rukavac, da vam kažem zašto je pravoslavlje životno važna stvar. Zašto je to, zašto je, ako smem to da kažem, oče, pravoslavlje je filozofija života, Hristova filozofija života. Zašto je to najbolja filozofija života? Zato što ti pruža oruđe da preživiš ovaj život. Naprimer, ja dođem u crkvu. Došao sam zato što hoću da dođem. Došao sam zato što imam poštovanje i volim Bogorodicu, volim Hrista. Međutim, odjednom kreću pomisli. Ružne, skverne, neke seksualne aluzije, neki potoci sperme. Ja kontam, otkud to? To nije moje, čovječe. Sam došao od mirne duše, mirnog srca. To nije moje. Međutim, ja ne znam za trik. Ja ne znam kako s tim da se... A to ne znate, mislim, vi, i ni vi. Ne mislim, vi znate, ako ste čitali i bavi se tim. Ali govorim u svakodnevnom životu. Pomisli koje dobijate su od đavola. I te pomisli vas truju, vam kvare život. To vam je pomisao, iseče me neko na, ja vozim i neko me iseče. I onda đavo kaže, on stigni ga, jebi mu moću, žad ga. Uf, i ti izađeš, šta ti hoćeš? I ti si u zatvoru, ili ti on slomio lobanju. I đavo se smeje. Jer ti nisi znao da je to đavola. I da ti treba da kažeš na to kad ti on kaže daj stigni ga, da ti kažeš ne prihvatam. Ne prihvatam tu ideju, kolega. Žao mi je, ali nije prošla taj trik nije prošao. Ili, na primjer, spavate. Legli ste, umorni ste. I gore je žurka. Ovi gore. I vi kontate sad kad se popnem. Kad se popnem i kad mi prvi kojim otvori, kad ga zažagam i to neku učupaliju da ponesem, i sve đavo tura. Sve đavo. I palite. Otiđi. Vidiš ti, onda đavo kaže, znaš koji je to put da se dešava? I ti... Joj, kad ga ufati, i sad, imaju dva puta. Jedan je put, pravo kažeš, palija gore, otvoriš, puhneš ga, onda izlazi 10 pijanih na tebe, gaze te, tuku te, ni stepence u stepence te tuku, 20 minuta, ti si na intenzivnoj, samo glava, vaka natekla. Godinama poslije toga vučeš neke bolesti. Đavo se smeje. Čo kaže, sada radimo. Samo sam ti predložio, ti si to uradio, ja sam samo predložio. Nisam te ja vuko gore. To je jedan put i drugi put je da se pokrijete, ne morate po glavi, možete doći, ovako, i da kažete, Bože, pomozi, daj pameti ovim gore da se smire. Ne moraju odmah, ali za jedno 20 minuta. Malo i malo tiše, bar da bude. I ja vam tvrdim, da bi se oni utišali. Oni bi se utišali. Oni bi, čak bi sutra sreo tog momka, tog studenta, tu budalu koju si htio da tučeš, i rekao, komšu, izvini, druže, znaš, žurka, a ti bi rekao, ma nema problema, nisam ti ni čuo, nisam ni primetio, makar spavao sam, jeste imao žurku, šta li? Odjednom ide ljudskost, odjednom ljudskost. Lako je voleti komšiju koji je prijatan, koji pozdravi. Lako je voleti prijatelja koji nije u nevolji, nego koji tebi pomaže. Lako je voleti prijatelja koji ima novca, pa ti kaže, jel ti treba neki dinar?
treba da voliš nekog ko te mrzi, treba da vidiš kako se voli neki komšija. Ja sam imao jednog u Beogradu, imao sam neki stan tamo, nije važno kad i kako. On je bio, nije bio akademik, ali je šet, ja sam bio u Maršala Birjuzova i on je skoro svaki dan šetao od Maršala Birjuzova broj 8 do Akademije nauka, Kredi Mihalovo, malo popne se gore, pa sprošla Kredi Mihalove, tu tamo negde popio na kolarcu neki čaj, to i vrati se. Uvek je to sako, onaj tvidani, ono, znaš, sve fino, ured, znaš. Ovaj, a mene je stano glavu ko govno, kad god prođemo, ono, kad prođemo, kad se mimo ilazimo u stubištu, ja kažem dobar dan, oni malo. Neće da kaže dobar dan i dobro večer. I jedan dan, majka moja, povodom i mojih bolesti, je bila opet kod mene tu, i ona nešto brisala u predsobju, u onom antreu. I čula je neko čangrljanje oko ulaznih vrata. I pogledala je na onu špijunku i videla je ovo kako briše cipele od naš otirač. On je na drugom spratu, on ide, pošto je napolje malo blato, on prvo na našem obriše, znaš da, da ne kalja svoj toliko. Tog treba voleti. Takvu facu treba voleti. Pritom, on je akademik, ili bi voleo da je akademik, ne znam stvarno dan danas da li je akademik. Verujem da jeste, znajući ko je sve akademik. Verujem da jeste. A hoću da kažem, te što brišu na tvom otiraču kaljave cipele, te treba voleti. Te koji su ružni, prljavi i zli, ti koji ti da za leđa te ogovaraju, ti koji ti rade o glavi. Naravno, svi vi koji ste došli danas da se vidimo i da pričamo, znate da su svi ti naši teolozi i svi ti veliki ljudi govorili kako treba se moliti za neprijatelje, kako su oni neprijatelji veći prijatelji od prijatelja, kako ti oni čine, u stvari jeste. Treba jednostavno izbjegavati da te neko hvali i da te neko... A i neprijatno je kad te neko... Bog je ugradio u tebe jedan mehanizam kad te neko previše hvali ili kad te hvali, dođe onaj trenutak neprijatno ti. Prosto samo fali da mu kažeš dobro, nemoj, ajde, dobro, sve... Nije, mislim, pusti kraj, nemoj više tu da pričaš. Ovo govorim kao te stvari koje sam ja, te prepreke koje sam imao da živim u crkvi punim plućima. Imao sam prepreke, imao sam razne prepreke, od tih prepreka da ne poznajem te ljude, da ne znam šta radim tu, do toga da nisam shvatao kakva je korist od toga, kakva je konkretna korist. U tome mi je jako pomogao starac, sveti starac Pajsije i njegove knjige, odnosno knjige o njemu. Ispričat ću jednu priču koju verovatno znate i odmah da vam kažem, ja ovo sve što pričam, verujte mi na reč, ja sam sve ovo čuo ili pročitao. Ništa ovo nije moje, niti sam ja to zaključio, ja vam samo ono što je moje, to je ovo loše što je bilo, ove budalaštine što sam radio u životu. A ovo sve kasnije što sam naučio, to sam pročitao, ili mi je neko rekao, ili sam pogledao. Tako i ovo. Sveti starac Pajsije, kad je imao jedno 13-14 godina, on je već tad se molio Bogu, čitao je Sveto pismo, hteo je da bude monah. I onda ga je uhvatio jedan njegov rođak stariji i odveo ga je, pratio ga je i vidio da starac, odnosno tad je bio klinac, ide u šumu i da se u šumi moli Bogu. I on ga je presreo i rekao mu, kome se ti to moliš, zašto se moliš, Hrist ne postoji, to je izmišljotina, to je ono opijum za narod ili kako već ide, to je ovo ono. I počeo je da mu navodi argumente zašto Bog ne postoji.
Došlo je dotle da je mali počeo da plače jer je u jednom trenutku čak poverovao da je ovaj u pravu. Pa kako to oni Bog i čovjek, kako može čovjek da postane Bog, kako čest, tad, ne, to je, znam, i tako da. Možda je on bio dobar čovjek i tako pomagao ljudima, ali da je Bog, nemoj to da ne, ne. I ode taj rođo i ostavi jednog pajsija, ovaj, samog ušom. I mladi pajsije gorko krene da plače zato što je posumnjao. Čak ga je ovaj prevuko vamo, prevuko ga je na suprotnu stranu, gotovo ga je prevuko. I kaže, tog trenutka, kaže, ja pomislim, pa i ako nije Bog, ja volim Hrista, volim njegov život, volim način kako je živeo, volim način kako je komunicirao sa ljudima i tako želim ja da živim. Tog trenutka mu se ukazao Hrist. Po njegovom svedočenju, Bože pomozi, po njegovom svedočenju, koje on nije pričao, nego o tom kom je rekao, nemoj mu nikom da kažeš. Naravno, ovaj je, pošto je znao značaj te, tog događaja, on ga je kasnije ispričao, ovaj, i to je zapisano. Hoću da kažem, Hristova filozofija pravoslavlje kao filozofija života, kao sredstva za život, to treba da se uči u školama. Znači, to treba da se uči u školama. Mi, Srbi, nemamo ništa osim pravoslavlja. Mi ništa drugo nemamo, a to gazimo nogama. Mi imamo tu istoriju, imamo to, imamo, što kaže ona jedan, ima, u Studenici je bila bolnica, prije ovih bolnica gore neke. Pa ja to ništa ne razumem. Mi to, mi još uvek u Beogradu imamo fudbalske timove koje zovu Zvezda, Crvena zvezda i Partizan. Imamo kuću cveća. Mi još uvek u Beogradu imamo kosti ubijenih Beograđana, streljanih u Tašmajdanskom parku, u Manješ parku kod Jugoslavijskog Danskog. Mi te kosti nismo iskopali, nismo te ljude sahranili. U Beogradu još uvijek pravunuci boraca iz Prve Krajiške spavaju u otetim stanovima, u posteljini mučenika. Pa čekaj, pa čemu se mi nadamo? Kakvom se mi to nadamo? Još mi Kosovo hoćemo da se vrati. Kako da vrati? Kome Kosovo da se vrati? Nama. Kako da se vrati? Kome će da se vrati? Da se nama vrati. I mi moramo da razumemo jednu stvar, da je postojao vreme, jedno vreme. To vam je kao kad dignete kredit i dođete kući sa 50.000 evra. Kaže, ženu, digao sam kredit. Ona kaže, tako, to mi reci. Ajmo ovde, ajmo ovde, kupimo ovo, kupimo ono. I prođe ti mesec dana i dođe prva rata. Dođe druga rata. Dođe treća rata. Ta rata se mora platiti. Taj kredit se mora vratiti. Ovo je vreme plaćanja. Ovo je vreme naplate. Nije moguće da neki ljudi koji sebe nazivaju Srbima potpišu da se na Kosovo Srbi ne mogu vraćati, otvore granice i puste Albance. Nije moguće da se zataškavaju zločine nad Srbima 50 godina tamo. Nije moguće. A bilo je zločina nad Albancima koje je radila UDBA. Nije moguće se ta količina zločina, laži, prevara ne odrazi na rezultat konačan. A rezultat konačan je Kosovo nije naše. Kosovo čijeg je ovaj kako se kaže? Čijeg ovce, to je plan. Tako je, tako je. Naš odnos prema toj svetoj zemlji je takav da mi nismo zaslužili to. I dok god ga ne zaslužimo, nećemo ga dobiti nazad. To je valjda jasno. To je valjda jasno. I tu se onda ne radi kad tako gledate stvari. Znači kad stavite pravoslavne naočale, a ja vas zaista molim i sebe molim,
Ja pokušavam svaki dan da te pravoslavne naočale ne skidam. Da sve gledam pravoslavnim naočima, kroz pravoslavne naočale. Kad gledate to tako, onda vrlo vam je jasno da ne možete da učestvujete u dnevnoj politici, da ne možete učestvujete u tim pitanjima da li sjever, hoćemo sjever, šta ćemo sa jugom, da ovi na jugu, kako ćemo, hoćemo manastire, hoćemo... To nije tema. Tema je kad ćemo se mi vratiti Bogu. To je tema. A kad se vratimo Bogu, onda ćemo da pričamo o tim sitnicama. Jer za temu vraćanja jednog naroda Bogu, ovo je sitnica. Vi svi znate, čuli ste sad, vrlo često se potura ona Disova i recituje ona Disova pesma Naši dani. Trebao sam da je spremim da vam je pročitam. Znači, Dis je, to je bilo napisano, to je napisano pre svjetskog rata, prvog svjetskog rata. On je tu, srpski narod, i taj, to vreme, opisao kao ovo danas vreme. Znači, šljam na sve strane, nemoral na sve strane, kupuju se diplome, neuređeno, bezbožnička atmosfera, parade, ovo je parade. Katastrofa. I taj narod koji je on opisao najgorim mogućim rečima i kao pesnik je pogodio nas u srce. U srce nas je pogodio. Taj narod je prešao Albaniju. Taj narod je pokazao takvu hrabrost. Tako da ne treba da sumnjamo da u srpskom narodu postoji taj kvasac. Ali tek kad se vratimo Bogu. Tek kad budemo ginuli za gospoda, za zemlju koja je obožena, a ne za travu i za busenje. Onda se možemo nečemu nadati, onda se možemo... I šta se dešava? Ja nisam neki istoričar, ali vi svi znate, evo ovaj bioskop Jugoslavije. Umesto taj kralj da je napravio jaku Srbiju, on je nešto napravio neku Jugoslaviju da bi imao već, da bi nešto kraljevina Srba, Hrvata, Slovenaca. Pa je odjednom neki kaplar koji je ubio Srbe, Austro-Ugarski, postane tamo u Valjevu i u Čačku, postane neki, ovi ga viđaju što im je klao, viđaju ga sad odjednom, on jugoslavenski neki časnik, što kažu ovdje. Hoću da kažem, pa čekaj čovječe, kakva je to uvreda? To ti je isto, moja supruga, eto, da nadam se da se neće ljuti, ona je, nju je džed iz Prebilovaca, gdje je sve poklano. To što je ostalo nešto muškaraca, jer su se sklonili u neku šumu, je poslije rata njihova, oni i njihova djeca su dobijali, komunisti su im davali poslove u Čapljini, u Mostaru, da bi ćutali. Nema od tog posla ništa. Nema od tih laži ništa. Nema od tog, od šurovanja sa zlom, nema vajde. Nema kompromise, ne može praviti sa ključnim stvarima u životu. Možete praviti kompromis kad kupujete stan, pa kažete, hoću da je južna strana, hoću da je dobro građen, hoću da ima dva balkona, pa onda dođete pa vidite recimo da nema, ima jedan balkon, tu vi kažete, dobro, nema veze, a jedan balkon. Ili dobro, nije na južno, nego jugoistočno, dobro. Tu možete da pravite kompromise, ali ne možete praviti kompromise sa suštinom. Ne možete praviti kompromise sa otadžbinom. Ne možete praviti kompromise sa Bogom. Ne možete da pravite kompromise sa zločinom. Put u crkvu, i moj i vaš put u crkvu, je put u istinu. A istina znači, Josip Broz je bio mali ubica. Mali ubica. I šta ćemo sad? Da treba da živimo. Tako treba da živimo, šta?
Pa nemojte to da radimo. Valjda mi imamo istoriju neku. Valjda imamo mi neke druge ljude. Pa nije valjda da smo spali. Pritom ne znamo ni ko je. Nemojte. Ne znamo ni ko je. I moja istina i vaša istina je Hrist. Istina vaših džedova i prađedova je bio Hrist. I naš put ka crkvi, put u crkvu, je u suštini put ka našim precima. Put ka spajanju sa onim koji su nam dali život. Zamislite koliko je moralo da bude, koliko pod navodnicima slučajnosti je moralo da se desi da se baš vi rodite. Da baš vi se rodite. Vi sad kad gledate vaše prijatelje, pa ova ima recimo tri čerke, nema sina, ova ima i vrlo brzo vidite da te od tih desetak porodica, možda će jedna porodica, ali dve, imaju šanse da nastave ta prezimena. Pa kad tako gledate, znači svi ste vi čudo. Vi ste čudo što ste uopšte došli na ovaj svijet. I to čudo koje su napravili vaši džedovi, prađedovi, čukun džedovi. I sad mi njih pljujem. Sad i kao, ma ti si to što si ti girao na kajmak čelanu i to, pusti me toga. Pa kako mislim? Kako mislimo? Pa kao da ne treba da pričamo o Kosovu. Kako Kosovo? Mi smo zaslužili paliju po leđima, a ne Kosovo. Ako Kosovo, mi ne znamo odakle smo šuplji. Čemo mi dobiti Kosovo nazad? To treba da se zasluži neka. Mislim, ne vi, nego ja. Ja tek nisam ništa zaslužio. Ja se držim za crkvu kao pijan plota. Ja ne znam, ja nemam ništa drugo. Ja ništa drugo u životu nemam. Znači, ako Hrist nije vaskrsao, ja sam pukao. Ja sam pukao. Znači, ovo je život. Daj, pusti me tog života, molim te. Daj nekako da se to završimo. Dajte mi taj heroin, vratite mi to. Vratite mi to da se izroka malo i da idem. Ćao, ajde. Znači, Hrist je jedina nada. A ako se prilazi Hristu, onda se prilazi u punom kapacitetu. Naravno, ne, niko ni od mene, ni od vas ne traži. Znaš, ono, kao sad postimo i ja sad kao, daj mi kafu, koji ćeš kafu, može s mlijekom, daj, kao ja sad ovo, ja. Da, pljunem, kao, kao to malo mlijeka, to će me patosirati. To me izbije cipela, kakav sam ja, vernik. Mislim, treba paziti na te stvari. Ali treba biti razuman. Patrijarh Pavle rekao, i to mi je stvarno ostalo nekako, to mi je Vladika ispričao, da je Patrijarh Pavle rekao da je najvažnija osobina jednog pravoslavca otmenost. Zamislite vi šta je on smislio. Otmenost. Šta je otmenost? Šta je otmen čovjek u prevodu našem? Sabran, smiren, odmeren, gospodstven. Odakle je riječ gospodin? Od gospoda. Od gospoda. Gospodin je samo onaj koji veruje u gospoda. Ne može biti gospodin koji ima pare. On nije gospodin. Gospodin je onaj koji veruje u gospoda. A gospođa je ona koja veruje u gospoda. Također. Nema druge gospode. Ne možeš biti ateista, gospodin. Izvinjavam se, tako piše. Nisam to ja mislio, tako reč piše. To je ta reč. Ili kažeš ja sam Jugoslaven. A nisi onda Srbin, druže. Šta ćemo? Nisi. Jesi Jugoslaven, jesi Srbin. Pa ja sam, da, živeo sam, rođen sam, čekaj, ko su ti roditelji, ko ti je džed, ko ti je prađed? Nemoj, da nemoj radi njih, ne moraš radi mene, baš me briga, ja imam svoje muke. Ja sam svoje pretke izdao davno i sad se vadim kako znam i ovim se vadim što vama pričam. Molim Boga da vi meni oprostite na ovim mojim rečima i da me ne shvatite pogrešno.
praštajte, niti sam ja vama što prebacio. Niti ja imam prava to da. Ja samo vam kažem kakve sam ja zablude upao i šta mene muči. Ja sam napravio 2015. neki mali bend. I taj mali bend, to je rock'n'roll neka muzika na kojoj sam odrastao, neki blues, rhythm and blues. I to jedino znam nešto malo da svi ljudskam i borim se s tim. Da ne pričam kakve sam, taj prvi album je bio, razne gadosti sam pevao, razne. Ali sam, to se vidi, jedna duša koja plače za Bogom. Bar ja to tako volio da bude. Međutim, ja napravim taj band, krenem da sviram, krenem da govorim, krenem da pričam, krenem po YouTube-u, krenu te neke intervjue neke da se emituju i tako dalje. I ja doživim da meni ljudi na koncert ostavljaju krstove na scenu, da mi ostavljaju molitvenike, da mi prilaze, znači to u istoriji jugoslavenskog rock'n'rolla, pošto smo u bioskop Jugoslave, nije postojalo. Na scenu su se bacali grudnjaci, ženske gačice, muške vrlo retko, ili kad je neka pijanska baš neka. A krstovi se nisu ostavljali. Sad zamislite vi, meni je to najveća čast i nešto što nisam doživio, nikad niti ću doživjeti, da mi neko ostavi krst, da mi neko zagrli i kaže tvoja pesma je na mene izvršila taj uticaj. Sad zamislite da za jedno 20 godina neko od vas meni priđe i kaže sećaš se onog predavanja, nešto mi je kvrcnulo tada. U bioskopu Jugoslavije. Milostiv čovjek treba biti. Milostiv. I prema Jugoslaviji, i prema komunistima, i prema svima treba biti milostiv. Nema niko pravo da sudi. Nema niko pravo da zlopamti. Kod nas, u našem narodu, ne znam da li to uvijek bilo tako, ima ono kaže, ja sam ga otpisao. On nam više ne postoji. I to on, to taj što govori, on misli da ima karakter, da je on pokazao svoju snagu, svoju ljudskost, pravo, ono karakter muški. Otpisao sam ga. Ne vodi mi ga na oči. I tako ubiješ čovjeka za života. Znači ti si njega otpisao. Ti njega nećeš da vidiš i ubio si ga. Znači on hoda, a za tebe je mrtav. Znači ti si ubica, ti si čovjeka bukvalno saranio. A nemaš prava na to, nemaš nikakvog prava. To je smrtni greh. Ja o toj milosti govorim. Nemamo prava zato što i nas neko može vrlo lako da otpiše. Od vas ovdje koliko vas ima, braćo i sestre, bit će jedno desetak koje kaže onog Pejakovića više ne pomoći. Znači šta je on pričao ono veče, pa to pas s maslom pojavljeno. Kakve je on gluposti pričao, ja sam stvarno, ne, molim te više njegove filmove, njegove serije, muziku, sve ne pominjim, ne nosi mi to. Sve je moguće i sve će tako biti, verujte mi. Ali to nije razlog da se mi ne volimo, da mi ne pričamo, da mi ne razgovaramo, jer mi sad razgovaramo, a između nas je Hrist. Nismo mi sad sami ovdje, mi razgovaramo preko njega, on nas miri. Ja znam da među vama ima ljudi koji se apsolutno ne slažu s onim što ja govorim. I tako i treba da bude, nismo svi, mislimo svi isto. Ali mi zbog Hrista moramo da se volimo, moramo da se mirimo. Moramo da budemo uviđavni. Zašto neko misli ovo, zašto neko misli ono? Što kaže starac Pajsije, došao mu je neki čovjek i rekao, oče, moja žena ne da meni da kadim. I sad misli starac Pajsije, kaže, ko ne da tebi da kažem? Ma odmah je žvajzni među rogove, kako ona, vidiš ti šta ona nije, vidiš ti tebe, maltretira tebe pravoslavca, vjernika, teškog.
ne da te da kadiš. A starac, pajci mu kaže, pa nemoj da kadiš. Nemoj da nerviraš suprugu. Nemoj svoju ženu da mučiš. Nemoj toliko da kadiš. Malo odmori. Mesec, dva, tri. Nemoj da kadiš. Ovaj čovjek je poslušao, nije kadio mesec dana. Posle mesec, mesec i pol ulazi u kuću, osjeti tamnjak. Žena je okadila. Pametna žena. Naravno, dao je to Hristu u ruke. Dao je to Bogu da reši. Možda i među nas postoji neslaganje u mišlju. Pa daj da pustimo Hrista da i one što radi. On nas neće napustiti. On je nas stvorio, on je nama dao život. Dao nam je život. Dao nam je slobodu. Čak nam je dao slobodu da menjamo proroštva. Da menjamo ono što je on odlučio da se desi, što je zapisano. Čak nam je i to dao. Kako nam je dao? Dao nam je tako, je otac, da, možda ću ja da pogrešim, ali kada je rekao da se Sodoma i Gomora sravne, kao što će jednom reći da se Beograd sravni, jer ništa drugo nije ni zaslužio, ako ćemo pravo, ako ćemo po ljudskoj mjeri, ako ćemo da sudimo kao ljudi, po pravdi toj, kako oni, pravde nema, naravno, ima milosti samo. E sad mi izleti misao. Da, onda je Gospod rekao, onda su rekli, nemoj Sodomu i Gomoru da diraš. A on kaže, pa dobro, aj daj mi 10 pravednih, neću. A ovi kažu, nema 10, ovo, nema 10. Pa ima li 5? Pa nema ni 5, ne, nismo mogli. Dobro, daj mi 2. Pa nema ni 2. I kako je bilo, ne znam, na kraju, 1 je bilo je 0. Lotivo. Hoću da kažem, milost, i Bog je dao milost, ajte, neću. Evo, pomolite se Bogu, ajte da se zajedno pomolimo, ajmo zajedno da sve hoću. Promijenit ću, evo, sad vi isto možete kao ja da vidite razna predviđanja. Ide treći svjetski rat, ostvaruju se proroštva pravoslavna, neće biti hrane, neće biti toga. Sve čujemo sa svih strana. Zar vi stvarno mislite da mi sad ovdje, evo sad ovdje, nas koliko nas ima, ne, a kad bi sad krenuli svi da se molimo, punom snagu, ja vam tvrdim da bi se ovaj krov otvorio, da bi se ova zemlja zatresla. Sigurno. A ne znam da li na ovom bioskopu piše Bioskop Jugoslavija, ali kad bi izašli, pisalo bi neko drugo ime. Nešto bi se desilo. Ja verujem u snagu molitve. Ja koji ne znam da se molim, koji sam zbunjen, koji razne pomisli me muče dok se molim, znači nisam prikladan da ovo govorim kao neko, ali ja sam siguran u rezultat iskrene i jake molitve. Zamislite onih milion ljudi što je bilo kad je naš patrijarh Pavle se sahranjivo. Zamislite da je tih milion ljudi kleklo. Zamislite da je kleklo. Pa kosti bi same iz zemlje iznazle. Mislim, razumijete me, mi imamo strašnu snagu, imamo strašnu moć, slobodu nam je dao Bog da menjamo svoju sudbinu. I samo to od nas traži. Samo od nas to traži. Da mi koristimo to što nam je dao. Hvala vam za ne znam koliko je sati, da li... Šta to znači konkretno? Sat i po pričamo, znači ende. Ja bih vas zamolio, prvo da vam se zahvalim što ste došli. Hvala vam zaista iz dubine srca što ste me slušali i bili milostivi na ove moje lupetanja
pokušao sam da budem što iskreniji, da govorim iz srca, da govorim nešto što može možda da vam nešto, da budete srećni i zadovoljni, bar ovo veče. Meni je bilo divno, ja sam prvi put u Vrbasu, ako Bog da, doću opet. I da, molio bih da, ako imate snage još za jedno, ja bih volio da čujem vas, ako ima neko pitanje, ako ima, ne samo, znači, ajte neko da me nešto pita, ja nešto da kažem, pa da nešto oko toga, jer ja bih volio da vas čujem, ali ako možemo to. Koliko dugo ste bez heroina i bez supstanca? Kud odmah to? 10 godina. Može sad neko... Koliko ste bez alkohola? Pre par dana sam dala vašu emisiju gde ste pomenuli nadzor sastoje, sam mogla da čujem da voditeljka vas je pitala šta bi se želili da budu vaša deca, ne znam da li je pol bio, ne, nije bitno, i rekli se da budu dobri hrišćani, ali ako budu dobri hrišćani, bit će dobri roditelji i radnici i sve će to ispuniti se u tome. Ili imate još neki tako dobar savjet za nas? Ne, to je sve. Tu sam se ispucao. Mislim, mogu samo da malo pojasnim to. Ja stvarno nemam, rekao sam, ja ništa nemam drugo osim Hrista. Ja nemam ništa. Sve mi je On dao. Ovo, ja svoju decu hranim tim nekim svojim darovima, svojim kreveljenjem na filmu, pisanjem, tako, svirucka malo. To je sve njegov. Bez toga ja bi bio gladan i žedan i moja porodica gladna i žedan. Mi zaista sve Hristu dugujemo. I u tom smislu odgovor je vrlo jednostavan. Odnosno, stav treba biti samo jedan. Slava Bogu za sve. Hvala vam, Oče, možda da se ili pomolimo da završimo kako god ti kažeš ovo... Da se promeni. Nikola, izvini, jel možeš da ispričaš priču sa prstom? Gledao sam YouTube za sve prisutne. Kad ste bili, kad si u posudu, treba staviš ruk. Eto vidiš. Ja ovdje o Hristu sad i poznojio se glavi. Uši mi se zacvrnile, a on bi ovo, šta mi se. Pa vidite da vam kažem, ja sam baš u tom starom životu bio spadalo. Bio sam ta vrsta klovna, koji je u stvari taj manjak ljubavi ili tražio je ljubav od drugih, tako što ih je zasmijavao, svirao i tako da. Pokušao da izazove reakciju. Tako da sam koristio svaki trenutak, pa i taj, kad je bila granica, odnosno na toj administrativnoj granici Srbije i Crne Gore, u Crnoj Gori se i u Srbiji se pojavila slinavka i šap. Bolest. I bile su stavljeni vojni, oni šatori, jel? I vojnik je stajao, otprilike sto je bio ovakav. Ovdje je bio lavor sa nekom neka tečnost smeđe boje neprovidna, u onom lavoru, onom sivom, onom aluminijskom. I isti takav lavor, obična voda, i tu je bio neki peški. I sad mi idemo s ove strane, recimo prvo uronimo ono, vojnik stoji ovdje, ovako stoji, i pazi da mi to uradimo. Da ne isfoliramo to. Ja sam rođen sa 4 prsta, tako sam rođen. Nema mali prst, fali mi čita ta kost, čita taj dio i vam je ruka kraća. Kraća mi je i malo manja, uža. I ja sam, naravno vojnik to ne zna, nema pojma, ja dolazim ovdje. Gurnem ruke u to neprovidno, skroz dole, i u jednom trenutku krenem joj. I on, čovjek, kako je to, pogleda u mene, vidi, nema prsta i krenu. Jovi ga, vate, jevićima, šalim se, ma on je gotov.
on više nema. Ovaj, mislim, misliš, hoću da kažem, humor je također jedna Božja, Božji dar, da nam da malo te radosti i da nas, recimo, stara Spajsi je bio jedan duhovit čovjek. I vrlo često se šalio sa ljudima koji mu dolaze. Zaista, to mu je bio način da ispriča i najteže priče, najkomplikovanije, teološki najtananije preko humora. Zato što je imao taj dar. Njegov sabrat, njegov sveti starac Porfirije, koji je stanovo, kao su kao vidi, koji je stanovo blizu, da tako kažem, stanovo, ovaj, u ulici drugoj, Vladimira Nazora. On nije imao recimo taj dar, on je bio drugog karaktera, ali najvažnije je da su oni bili iskreni. Oni nisu se igrali ozbiljne teologije, oni nisu, njihova ljubav prema Bogu nije bila isforirana, nije bila lažna. Oni su bili onakvi kakvi jesu. I pred Bogom, i pred ljudima koji dolaze. I bili su, što kaže stara Spajsije, ja sam bježao od ljudi sve dublje u Svetu Goru jer su mi smetali da se molim. Onda sam shvatio da Bog želi to od mene, da ja ljudima poklonim sebe, da im pomažem, da ih savjetujem, da im olakšam život. Ako već traže to od mene, ja moram da odgovorim na to. To je moj zadatak. I onda više nije bežao. Ostao je tu gdje je ostao i oni su dolazili, naravno se dovio kako je znao. Ali hoću da kažem, svako treba da bude onakav kakav jeste, važno je samo da stoji pred licem Hristovim i da se moli Hristu i da se moli, da moli Hrista da mu podari večni život i da od njega ne okrene glavu na onom svetu i Bože daj to svima nama, meni i vama i vašim porodicama. Slavu Bogu. Vama, gospodine Perkoviću, na ovakvom predavanju. Imamo vas sve aplauze.